da nema kod njega, ne. Pitanje je za Anđela. Kako ti je mišljenje sada o Dalili posle svega, ali budi iskren i direktan? Pa da je emotivno nestabilna. Ona? Samo to. Čekajte, ljudi. Da. A zbog čega to misliš? Pa ne, šta treba da... Sačekajte! Pa šta ima sad kao da pričam nešto bilo što loše, ne pada mi na pamet. Ja sam s njom provodio vreme, bilo mi je lepo. Tako da, šta sad ima bilo šta, ja loše da pričam o njoj. Tako da, nema šta da kažem. Šta bi s onim u stomaku što ti kuljalo? Imao stolicu pa nestalo ili šta? Da, pio sam probiotik. Ne, šta ozbiljno? Enterobiotik. Šta je bilo s tim? Ništa, šta da se radi. Nema prostora da se to održava. Tako da, šta da se radi? Proći će. Šta da ti kažem? Ja neću šta god da bude i sutra kad budem ulazili i ja možda u neku raspravu do kraja reality ili bilo šta, ja neću govoriti ništa loše o njoj. Ne želim da govorim bilo šta loše kada sam ja neko kome je bilo lepo u tom druženju sa njom. Tako da nema razloga da je blatim ili pljujem ili bilo šta sad loše govorim zato što se ona vratila Filipu. To je to. Tako da šta da drugo kažem. Dalila? Kaže da si emotivno nestabilna. Ko? Anđelo. Kad je to rekao? A nisi ga ni slušala. Nisam si... Milane, stvarno, sa Marijanom nisam čula da je to... Samo sam čula ovo posljednje. Da neće pričati loše o meni, bez obzira što sam se vratila u odnos sa Filipom. Šta je rekao da sam emotivno nestabilna? Da. Pa vidi ovako, mene ovdje ljudi mogu izazvati na razna ponašanja. Ja sam neko... ko se vodi time, kakav si ti prema meni, takva sam ja prema tebi. Čula sam da je spomenuo da vjerovatno će kao... Jel rekao vjerovatno će imati rasprave ili sam i to nešto... Ne, kažem, ako budemo ulaziti u neke... Pa nema potrebe da ti ja ulazim u rasprave, a ako budeš želio, možemo ući vrlo lako, evo već sad u raspravu. Ne, pa možemo da uđemo, ali ja tebi ništa loše neću pričati. Ja ne smatram da sam ja tebi ništa loše uradila. A ne vidim razlog za ovakvim tvojim tonom. Ne, nego... Pa da, mislim, ništa loše nisam ni rekao ni sad, ni u bilo kom prethodnom, samo sekund. Da si ti rekao da sam ja emotivno nestao. Pa da, samo sam rekao ovo, mislim, šta je problem? Ni sad. A ti koja si govorila ovdje da si iz inata sa dečkom provodila vreme? Ne. Šta je vam trebao da reagujem? Nisam ja rekao iz inata, ja sam rekao da je krenuo. 15 pitanja do sad, od kad je počelo, sam... Onako, pustio sa strane, ostavio ovako, onako sve. Ne želim da se petljam, ne želim da vređam. I kažem i da dođe do rasprave naše sutra. E, vidite, ako budete mene tjerali da pričam onako kako ja trebam da pričam od početka ovog odnosa, natjerat ćete me stvarno da progovorim i da budem onako surovo iskrena, a ne želim da budem surovo iskrena. I da nemojte vi meni da pričate o stepenu uvreda, jer ja smatram da sam ja uvređena mnogo, mnogo više nego što je bilo ovo sada. Da, onda nisi iskrena kada govoriš, onda ne trebaš da pričaš. Eto, nisam iskrena, vodite se time da nisam iskrena. Čeka, što si uvređena ti? Čime? Ja sam te uvredio i povredio, šta? Ne razumem čemu ovo, šta sam ja? Prvo, reč jednu ruž nisam rekao, ni sa strane, ni tokom svih onih klipova kad si se vraćala i sve ostalo. A ti ako ćeš ovakvim tonom da pričaš, ako ćeš da besniš nešto zato što si pomirila, kao ne razumem, ne vidim uopšte razlog za ovim tvojim ponašanjem, uopšte mi nije jasno. Nešto krije. Čemu? Ne razumem. Čemu sad ovo? Bolje da ne pričam onako kako stvarno mislim i kako... Ne. Od početka odnosa, da, to si sad rekla. Da budeš iskren od početka odnosa kad bi pričala šta je sve i kako bila. Ti si malo pre govorila kako je inat, kako ne znaš, kako nisi ni svesna, ali ipak voliš Filipa, da smuši u vezu, vratila bez Filipa. Mene, eto, ja na sve to čutim i bolim uvo i puštam da vaš odnos ide, ne zanima, neću da se petljam, ne gledam, ne želim da gledam, ne želim da pričam, matora je sa neku isto reč, neću progovoriti vezano za Dalilu, ne vidim ni jedan jedini razlog da od početka večeri dođe do ovakvog da se ti meni ovako obraćaš. A ako imaš da pričaš bilo šta od početka odnosa, kako si ti vidjela, shvatila bilo šta, pričaj, volim ovo, ali ja ne želim da se raspravim. Ja mogu da prećutim i da sad lupam i da pričaš šta god hoće i da me vređe bilo šta, neću zašto u nekom drugom odnosu, želim da se petljam. Ali, na primjer, ja kad čujem juče stvari... Čemu taj ton, šta, ko, ovako, šta? Da neko treba da se drži neke priče i da se na to samo osmijehne, i da to niko ne prokomentariše, onda kad ja ustanem i kažem da nisam čula da je rekao za mene... Reklamo je to, ja gledao ponovo snimak. Šta?
Rekla ti je da ti znaš kako si najzanimljiviji. Ne, ona je meni rekla ovako, kaže, nije šta ti je trebalo ovo, kaže... I sada mi se izvini, da mi se kači priča da je neko zaljubljen u mene, da sam ja tog nekog kao povijekala. Kako ti... Kuljanje u stomaku. I drži se te priče. Šta je s ovom? Ne. Dobro, ima pra... Razumiješ, Milane, zašto bi se ja osjećala loše da sam kao najljela nekom zlo? Dobro, Galila, ti si sad našla razlog. Neću ja sada pričam šta je ra... Evo, ja sad mogu kažem, ne želim uopšte, neću da im se petljam ni už. Sad, bilo ko sa strane, koji je normalan, može ljudi da protumači ovo drugačije. Razumeš? Čemu potreba njena da nešto tamo što je neko rekao, pritom nije meni saslušala šta je rekla Dija meni, ona kao sad stvorila neku film neki u sebi da bude besna prema meni. Ne razumem. Ona je rekla ni ovo. On je rekao hvala ti. Došla devojka i rekla ovako, šta ti je to trebalo u smislu? I ja rekao, jebi ga, desilo, šta se desilo? Kaže, ma nisi ni ti glup, kao znaš ti šta vrti priču. Ja sam rekao, mene priče ne zanimaju. A tako se nasmeja. Rekao sam, ne zanimaju me. Ali Dalila, ja kapiram nju, ja razumem. Ona je sad sebi ubacila to u glavu, da ona ima sad sebi u glavi. Ne bitno. Da, tako je. Tako je. Ne zanima me, bre. Boli me uvod, ulazim u raspravu, posle njih... Evo, da čuvam Mesura. Mislim sam da stavno tiš. Pravo je da... Ne, nemam problema. Jedna od mojih teorija je otprilike bila u svojoj ovoj priči da nikad oni neće završiti zajedno. Da je to dobra režija samo, da je to samo nečija dobra režija. Rekao sam da će između ostalog biti on jedan... Jedni dečko koji se eto posvađao sa prijateljima, koje mi je zamjerila porodica, koji... koje prema kojem su postupili prijatelji pogrešno, koje prijatelji ne razumiju, drugovi jer se on vezao za Dalilu. Naš, u ovoj situaciji on poenta tako što niđe ne postoji u smislu njegova greška prema ljudima koji bježe od njega i koji se udaljavaju od njega. E sad, on je taj koji je zaljubljen u Dalilu, koji se vezao, koji je zarad Dalile, koja mu se svidjela kao niko nikada do sad i kao djevojka koju je... Kao Teodora. Kao da, Teodora. Kao to je navodno ljubav velika bila, ne znam, on tako kaže, tvrdi. Navodno se to tako brzo izdešavalo i sa Dalilom, ali on je htio sa Dalilom da uđe u vezu. Sva ona priča koju sam ja pričao prije i sad je on i sve ove priče... Ti si rekao prošle nedelje da grmi tu. Jadan mali, zato što postoje... Ne, nisam ja nikakav jadan mali. Ne, pa nema razloga da ti... Ne, ne pričam da ti meni to kažeš, nego ja to ne tražim, ja to ne želim, odmah ti kažem. Zato ti kažem, znači nisam ja jadan, nisam ja prevaran, nisam... Boli me ovo, druže, vidi. 859.000 devoja, kada si izdešao, imam 860.000. Razumeš, ne interesujem te stvari. Ne, stani Miki, pusti me, nemoj da se miješaš sad kad... Targela na Liliku, realitiju, nebitan, totalno. Poenta priče je šta će jedna Dalila u odnosu s tim. Ko je Anđelo? Ajde ti, ne brini, pusti ti mene, Miki, te tvoje teorije. Ti imaš svoje mišljenje, jedno svoje, brate. Šta je problem? Ne, ja samo kažem. Kažem čovjek marginalan lik, šta god da uradi, meni on marginalac, totalno. Opusti se ti. Sporedna uloga čovjek u svakom realitiju. Nebitan lik za realiti. Bitno je šta će jedna zaljubljena žena s njim. On možda igra igru, slaže se s tobom. Nemoj Miki, znači, ti nisi glup čovjek, ali nemoj meni da, znaš, priče, meni te priče, ja to baš znaš. Nisam ja pglup. Sačekaj, samo malo da završim. Mislim da je samo između ostalog, šta kažeš? Ja samo kažem da čovjek nebitan lik. Dobro, ali pusti njega sada kaži svoje mišljenje. Nije, zašto ti je nebitan? Kako ne, marginalac, totalni. Marginalni lik u realitiju, nebitan lik. Kako može onda se zaljubi ovakvu ženu? Ne kaže ja da tvoja teorija nema smisla. Kažem, marginalac, bitnije je šta će jedna zaljubljena žena s njim, a ne ovaj marginalac možda iskoristio priliku. On je nebitan, on je marginalan, on je sporedna uloga u ovom realitiju, nebitna ličnost u ovom realitiju. Totalno nebitna ličnost u ovom realitiju. Dalila je bitna ličnost u ovom realitiju. Poenta priče, šta će zaljubljena žena sa jednim čovjekom, a onda fejkirao. Nije pohvalno, ali iskreno ili neiskreno, ne znam, ali sad je on naš jadan. On iskoristila ga je Dalila kao nekoga u svojoj igri sa Filipom. I on je tu, znaš, u nekoj poziciji, sačuvaj me Bože. I vidjet ćemo kako će se iščupati iz svega ovoga. Tako da to ti je ona priča koja ima smisla i koja drži istu težinu podjednako sa ovom pričom da su iskreni pa neka biraju šta im je bolje i šta im više odgovara.
To je to što se mene tiče. Okej. Okay. Anđel, ćeš odgovoriš? Pa šta da odgovorim dečku koji ovde priča 8 meseci kako sve daje za svoju ljubav, kako je on tu napaćen, mučen, kako ga svi sa svih strana uništavaju i ostalo. Ja se ne žalim, ne bunim. Šta ima tu, nit kukam, da, bio sam, bilo mi je teško zbog svega što se izdešavalo, ne kao sada ja ću kukam, patim, do kraja realite, zašto se Dalila vratila cara, nema da. Veze s tim. Tako da, ja nisam neko koji će ovde 8 ili 9 meseci da kuka nad svojom sudbinom, što ga neka devojka mlađa od 8 godina njega maltretira psihički, fizički i ostalo. Tako da, nema uopšte razloga. Tako da, iz ovog, izvini Filipe, iz ovog odnosa Dalilom se sklanjam i ovo sve zato joj kažem. Nema razloga da bude ovakva, da bude, da govori ovakim tonom, niti da bude ovako besna kao nešto, ne znam, nija ljutita. Da, što bismo ulazili u bilo kakve rasprave kad me ne zanima to uopšte. Ja sam rekao neku večer, onda sam ušao ovdje u raspravu, malo mi Marko bio krivo, shvatio je Mića i ušao sam u razne rasprave. Rekao sam i jutro si njoj i sad kažem ovdje. Znači, ne, smatram da ne bi trebala biti nešto razočaran i ljut niti Anđelo, a niti Dalila. Jel, ako je Anđelo neko ko se upusti u kompleksan odnos sa nekim za koga zna da ima neka nedovršena posla i emotivno i ovako negdje na nekoj drugoj adresi. Ako je neko zgriješio i nakon toga se vratio u druženje i nakon toga si dozvolio da... Reci mi što ti se nije. Ništa. Mudonja, često kažeš da uđeš, rizikuješ, pa dokaži ljubav. Kad dokaži zaljubljenost, dokaži, skupiš muda i rizikuješ. Ne rizikuješ zapravo ništa i to svi dobro znaju, ali skupiš muda pa dokažeš, konstatiraš i kažeš e, to sam ja koji se zaljubio, to sam ja koji drži do toga svega, a ne nja, ni tamo, ni tamo. Znači, nemoj da ustaješ ti pričaš o zaljubljenosti, o ljubavi, a veze ti s mozgom nema priča. S njom... Ti si pričao pre 5 dana da tu sve grmi, da si mislio da... Pa ti si prvi pričao pre 5 dana... Pre 3 dana si pričao da misliš da je sve igra i ostalo, pa si rekao da vidiš kako grmi i ostale stvari. Ima. Pa jebi ga, onda i ovo i ono. Ne, uzmite ovo i ono. Tako da, zato ti kažem. Odgovara, ja sam samo iskomentarisao. Samo kažem i tebi ili bilo kome. Niti kuka, niti sam jadan, niti sam povređen, niti bilo šta. Ne zanima me uopšte, ljudi. Znači, ne interesuje me uopšte. Bilo šta je bilo. Ja se ponašam onaj kako se osjeća. Svako svojim putem i čao. Ali ja ti kažem, ne može da grmi druže pre 3 dana, a sad da je pričao i da je neko jadan, pati, muči si i ostalo. Znači, odluči se šta je. Jel grmi s obe strane, ili je sjedne priče ovako ili onako. Da ste vi u pitanju, sve je moguće. A što se tiče toga, da li neko mudonja, ja sam svoju, na primjer, tu navodnu ljubav izgurao sa sve svojom devojkom do kraja realitija i posle toga. Ti budi mudonja, pa ti izguraj pošto voliš i pošto si zaljubljen sve. Ja sa njom u vezu nisam ni ušao, niti sam pričao da ćemo biti u vezi, niti sam odustao zbog pitanja gledalaca ili bilo koga. Nema veze s tim. Ona i ja nismo ušli u vezu zbog onog što je ona uradila, a ne zbog toga što smo mi krenuli u vezu, pa došla... Drug ti je nešto drugo pričao. Pa, manis ti, ja ti pričam sad o ovome. Pa zato što je druga priča, drugo ti je pričao. Znači, skupiš muda, izneseš na leđima ti svoju vezu i zaljubljenost, pa se bori protiv celog sveta, uhvati je za ruku, izađi napolje i stani pred svoju podršku, porodicu i sve sa svojom devojkom i reci ja ovo biram, jebi ga. Tako da ti mudonja biraj to tako, a ja sa njom u vezu nisam ušao, izašao zbog pritiska. A ti jesi. Anđelo, ali takve veze ima menstruova veza sa tvojim stanjem. Ti trebaš svojim argumentima da odbraniš sebe, a ne okrivljujući njega. Oni napadom brane. Ja samo njemu kažem da on meni govori za moju neku navodnu ljubav da skupi muda. Slušaj me, znači moraš da slušaš da bi znala. Pa baš zato što slušam, zato ti kažem da nema veze njegovo odnos sa Milicom sa tobom. Kako ne gledam? Pa kako ti imaš veze s tim, Voje? Što priča meni o moje nekoj navodnoj ljubavi, što ja ne skupim muda da budem sa njom u vezi, gde nas dvoje nismo ni uopšte trebali da budemo u vezi. Razumeš? Znaš šta je najveći problem? Što ni Dalila, to je moje mišljenje, ne mora biti točno. Ni Dalila ni Anđelo nisu iskreni. Zbog čega? Smatram da Anđelo nije ušao u vezu.
prva stvar zato što se ne može da se nosi s nekim stvarima šta s polja, šta ovdje među zadrugarima i zato što druga stvar koja je krucijalna, zato što nije siguran u Dalilu i da uđe u taj odnos. Ako se ja umješam, šta bi to bilo? A Dalila nije ušla u taj odnos zato što nije sigurna da u tom odnosu se može riješiti svog nekog emotivnog stanja koje ona kaže da toliko voli mene i da li može doći sebi. Ali kažete te dve stvari, vrlo jednostavno i to je to. Vi prebacujete sad lopticu ko će ispast krivac vašeg druženja. On se lovi na to da si ti tijela pobjeći i družila se u tom druženju, malo inat, malo zato da te to, eto, da ti čakre otvori treće oko, a on zato što ti si sjebala to, on je ostao povrijeđen, mislim, naš ono Hamlet. Ne, priča je takva, ovako kakva ja smatram i da jeste. I onako kako negdje, nemojte imati glavu, nego negdje kako si ti meni rekla i kako mogu izvući iz cijele situacije. Nije smiješno. Ne, nego on nije tio moma kuću vezu zato šta će reći mama, ujak, ovaj, onaj, kako će se spolja to tumačit, odnosi ovdje i zato što nije siguran da li će ona nakon 7 dana, da li ću ja negdje na nekom uglu izmotirati i ona će batalit sve tole, batalila muža od 5 godina, a ne Anđela od 5 dana. A ona, zato što ju je straha, znaš, ona ne preza od ničega, što će ko reći napolju, što će reći ovdje, ne jebe ona to. Ona da jebe ne bi napravila sve što je napravila. Nego ona, da li ću ja, ako se prepustim u emotivan odnos, u poljubac, u intimu, u ne znam ti ja šta, moći da prevalim to. Tako je li već jedan put joj se desilo? Ok, ajmo dalje, hvala. Pitanje za Mateju. I onda petljamo tu 7 dana jedno te isto. Mateja, kako te nije blam da kažeš da bi te bilo...